i dobrodošli u naš novi video. Već mi opet idemo na Goljak, reći ću ti kud idemo, idemo na Goljak. Osim jako rano krenuli, tek 15 do 4 ima lježbe, a mi smo u dva krevi. Da, dobro, malo puša ako... Puša vjetar dosta jako. Ali nije, pa ono, brijega hladno. Dobro, vidjeti mi kukosi. Da mi češa vjetar lijepa. Malo ćemo se prošetati, pa ćemo probati jedan tramvaj uhvatiti. Ali ćemo mi dosta rano doći. A Bože moj, kaj da je da? Mogli bi dobiti neku nagradu. Neku Nobelovu. Da, za mir. Da, za mir i dobro uhvijek. Eto ljudaki, šta drugo da vam kažem? Ma ja sam za 2.11 se bilo u stupišu. Da, znam, nije stavim. Vidjeli ste da smo postavili policu i to sve ovo, pa i ovi imaju nekog psa. I to je lijepo. Šta druga reći? Postavili smo policu, još imamo... Čuj, kad je mama rekla da mali može biti još sutra, da mi rastavimo sutra ovim mašinom. Četak, jel? Mališa stalno u zatvorenju, pa da ga malo izvedemo. Nije strašno, njemu nije. Mislim je bio lijepo vrijeme, samo je iče cijeli dan prespavao, kako to je baka rekla. E, tako, od baka je bio dobar, miran. Lijepo je. Lijepo su sve napravili, sve radili kad trebalo. Da. I tako, eto, mi ćemo dati malo gasa da stignemo. Na vrijeme nećemo se uško penzići. I tako, eto, vidjeti. Lijep. Reći sreće što? Ništa počela. Da, ne ga portava. Ne vrijeme ga portava za malo. A to te ptica ode zastala. Nije. Pa nismo za malo tentu uzeli. Ja, da, no. A još sam ti rekao jutro makni na odmar peza malog. A ipak bi bilo bolje da se metnu na ovaj korić. A bumo vidi, ajde. Kreće. Ne, nego. Čekaj. Eto. I tako, šta drugo reći, vidjet ćete sve, pa da bembora se drga. I tako, eto gdje, mi ćemo probati, eto malo će i zasko. Da, to malo će očoliti da. Da, i joj šta je ovo lijepo, a joj ovo ljepše izgleda nek prije, a joj mu, svaka mu će. Da, mi smo dobro izgubili ispod bake, u Strminku, i sad ide... Ide na Goljak. Daj ti ljubavi malo drma i neš. Da ja ne moram da moja mašina odmori, da se ne bi nakupila kamenca. Ne znam šta da kažem više. Pa sve smo reke, stalno jedno ti isto pričamo. Ne znam više šta bi rekli. Jučer smo napravili 2,5 kila. Pa ne znam kako bi to nazvali, nekakvih kuglica. Njoke od krumpira. To smo zamrznuli. Tak kad nam se jede da imamo kaj za pojest. Da. I sad u trećem... Pa sam je jedva ispalo je... Ja ipak pila zbog jaša, jer nisam mogla, dosta je mljanca kod pila. Ma da, mljanca. Jedva sam ga dobila u kompaktno smjesto, tako da sam, ali skoro do pol dvani sam nadila.
dva sata mi trebalo da se završi. Ma trebala u pet, pa bi dao sam bila kraj. Pa da, ali eto. Da, probali smo novi McDonald'sov burger. Jučer, dobro, to nismo snimali, ali samo vam kažem. Ali eto, izaći put ćemo. Krispi, to... krispi, kak se zove. Ovoga... Ali mi sposobno. Bili će file, ja će panirani, ja će spečeni, gotovo da. Ništa. Evo to, izaći put ćemo ga u originalu probati pred vašim kamerama. Pred i našim kamerama, ne pred vašim kamerama. Pred našim, da. I tako. Puno se radi, to ćete vidjeti. Ima puno videa. Da. I tako. Jako puno. I je. A čo morate snimati, morate raditi. Program. U trećem mjesecu dobivamo dva noćna odmarića. Ja sam vidio cijenu na mezeti. Ima tri male ladice. To ćemo naručiti na mezetu. A bože manje. Puno smo uređivali, puno smo bacali. Tako. Da, tu neće preći te ljudi. Eto, ja sam sad malo trenutno. Rekli bi toliko o tome. Da. Da nisam imao žvaku, sad bi se fino lijepo zagrizi. To je posao. Ne tako, tako. Mislim, mi smo da, pošto smo tako ranije krenuli, da odemo, da se kao popijemo, u snovu. A možemo stati da. Nebo nikako nije tu. Nema takvog aparata koji očitava žvaka. Da. E, sine moj. Pajkiš. Spavaš. A trenuti se na kanalu vrtu. A, pošto.
sata dobijemo novčeke. Puno ćemo vidjeti taj čini snimak. Evo, ova kiša ti je dosadna. Nit pada, pada, čekaš tramvaj. Nit ne pada. Da, da. A mi tamo. Čekaj, ja ću ovo. Šta? Mi žvaka ko zvečka, vidite, zvečka. Zvečka i ovo. Pa da, to je. Daj, stani. Pa dobro, šta, to je za njim, to je njegova muzika, vetka še i dobro. I lijepo, vetka, vetka. A ne. Ne znam, kaj reći. A, čuj. To je ništa, ja sam bi završao. To se sviđa. E pa, moraš javno reći, mogu se samo... No, ispustio sam globa, joj bi rekao. Tako. Tako. Da. Pa zezam se malo. Eto, mi se malo žurimo. Vidite kako nam zgrada u kadru ježe. Čujte, ja sam naviko brzi hod, tako da meni to nije strano. Nisam Kopenzić. Ja sam dok sam bio solo, znači, dok sam imao djevojku po određenim danima, jer nije mola stalno van. Onda sam imao MP3 i danas ga imam. I Bluetooth slušalice. I neku određenu muziku koju sam volio. Ja sam po sat, dva, nekad znao brzo hodat. Tako da ono. A sad kad imam suprugu i malce, tako da meni nije strano. I to je to. Ljubav, idi si. Ne vidim te u kameru. Ček, stani malo. To je sad. O moj Bože. Što se može? Inga. Jo, kako se zove, znam mogu. Dobro. Šta? Sada biti živša mašina. I tako. Kada biti mašina, odmah. Šivač ubacio. Uzmo odno, rastrgali, imam bat, budne mi. Uvijek to snimali, vidio o tome. I dobro. Dobro. Bitno je ako onaj veliki baci. Kako je to? Reci. Sve lijepo. Samo da te kiša dozada, sad pada, sad ne pada. Pa dobro, gledaj, evo, sad ću mi te reći. Imamo je to stiglo. I bomo sutra snimili taj video i da
mi smo potrošili treći mjesec. Napravo drugi. Čekaj, ne se približava. Moramo biti na den. Makar su rekli da neće biti kiša nego samo ovo, a kak se to vjetra, da, južini. Ovo je nešto klipsko. A to malo. To malo, to je već. Nisi torto, da. Da. Mi se tortovala, pa ćeš to torniti. Ne vidimo kakve. Da. Ajde, sličik. I tako. Radimo punom snagom, vidjet ćete naš novi dom. Uređujemo ga pomalo. I tako. Pa nije drugo, imat ćemo mjesto za kolice. Malo se počeli policama. Da. Obružavat, tako ne znam. Vidimo, tu ćemo u trećem mjestu na izbor. Treba li ti malo? Da, najprije poslavimo rođendan. Jeste, rođendanom. I onda potrebno na izbor. Bože moj, tako je. Da ma, bit će to super. Bit će to super išće. Sad se gleda kako ne bi nigdje stajala, samo pića. Da, samo pića. Ima samo nije cijela. Ima što nije cijela. Ja. Ovo je moja supruga. Aha, drugi, dobro.
Ja sam mislila da je srednji u pitanju. Pa rekao, kako možeš biti tako? Ovo je pokazano. Ja sam mislio ovo. Ne mašiš baš to trećim dobro. Moraš biti uvježban. Ne bi si nekcije. Pa dobro, daj, ajde. Ubrzo, aha. A ne o stražnici. Prvi se je tvidao zatvorit. Pa ćemo vidjeti. Da. Eto ljudi, malo puše vjetar naš. Šef kanala. Lijepo spava. I sad ne. Da. Mada. Cinzek. Stolarija, tesarski obrt. Da. Uf. Čaj. A ja danas neko potpuno vidim. Eto me je napis. Da. Možda mi kao natak, eto mi je natak. Kontra, onda stani za mene. Tako nekako potpuno to vidim. Puno. Praktički sam rekao, čuj ljubavi, danas je sve krva s tobom. I budi dobra i mi radi sranje. A skor. Onda rekao, gledaj, imam prilike da snimam video, onda vidim. A šta ću? Onda kad imam prilike, bom snimam taj video, vidiš ovu babu. Ovo babu, meni s nama ne znam kada. Boga mi da. Rekuj i oljene preglave i... O, Boga mi da. O, vidite kako. Vidite kako je bolje. I obavić toalet ak morat ću. Ak ne, ugriješ te u krevetu i spavit ću. Kako ti je to? Kako ti je to? A možda nas neki kanal vidjeti.
A, makar vjerujem, ne vjerujem. Koliko mi imamo pogleda na zadnjem videu, znam da je na premijeri. Alo. A sad ti nešto traje. Da će da YouTube studio to sve proknjiži i onda će to biti bolje. Nije, to ti je 19 pregleda. Dobro, ok, bit će svakom danu. Plus 308 pretplatnika. Ne, da moram se više s tim. Gotova priča. Ja im buć koriš, ne bom radio, nek ti idu tamo kod zibarici, nek si idu kod toga oči i gledaju. Gotovo. Ništa je šlo, došlo je učić. Možemo proći? Hvala. Hvala. Pola zero i čekaj iz centra Bogu. Ja da kreće kamion vas. Da, da. Pa tu za tamo ga prati. Kamion je opet ovo. Kaj si ti? Pa nemam ja repa od ovih. Od torbe. Mi je torba lijepo stoji. Pa daj. Da. Pogledaj. Mogao bih reći da imam grbu. Imaš. Jel imaš vode u toj grbi? To nije ovoga, to se nekad mišli da se nešto... Ja sam bila na televiziji. U to ne pohranjuju vodu, nego mas. Da. Pa, Bože moj, da. To mi zaliha masti. Da. Joj, kantuška stava, kantuška. Kantuška. Baš mi zanima koliko će šef danas raditi. I ovaj se kada probudiš tam gore napravim već čujem kako će svirat kad ga čujem do dola. E, ima onda da ja pokucam na vrata. O, gdje si Ivan? I sve mi je problem, daj da vežbaj. Ima veći sam se budu.
Pa ne. To mu ne smijemo dati. Onaj krutek što će mu biti prema. Pa znam zašto, da. To će mu biti prema ono. Pa manj ćemo biti malo prije početka vježbi. Vrijeme za jel. Da. Istina. Evo tebi. Ne, to si ti. To je kjerovski mnao želimo. Ne, to se zove ova ovca. A ova je žensko. Znaš kaj se meni ide? Doma će dobro sinje, na tog više ne. Papa da. Tog više nema riba i mati. Gotovo. Gotova pjesma. I tak će se cijeli dan. A rekli se da će malo, malo, pa malo, malo. I tak regne. Pičkaj, pičkaj ništa. Ja mislim da sam jedan prva osoba s invaliditetom u gradu Zagrebu. Koja ima vlastito bijelo. Daj se okrenut, sada se te tvoje. Selfie, smari. Ne. Niš. Niš. Ne. Ne, nešto drugo sam. Kada Ani se služio. Šta? Šta ti? Slušaj. To moraš pogoditi koji tako ide. Sjeća još šta je. Ja. Otkud je. Iz koje sredi je. Ma ne, jezikom. Da. Pa pomeran, da? Ne pomeran, s njegov reks. Ali ide ti pomeran, tako. A onaj. Ono kako je ono, samo sjedi, sjedi koliko, tip, i samo vidiš ono. Kako plazi jezik, a kako snijeku ti izgleda ono. Ja, ja. A ne, ima ono da krušimo, ono, ja to ne znam kako to radi, ali dobro. Kakav radijator, čim ti? Ne radijator. Ono kad slušimo onak, tako keći glavom, vrti glavom i ušima nešto radi, ne znam kako to radi, kaži. A ne, pitaj ga. Ne, da. Čuj, čuče. Kako ti to radi, ne mora da sluši. A to živi s drugom njemu, ne znam. Boga mi da. Stalno viđaj. Pa ne znam to. A valja se mi zabranili ovi. A zavisi da hoću, to mi je to isto. Nije to iz Hrvatske. Niko mi prijatelji život nije tih grada, a tu jesu. No, ne znam. Ne znam, ja kažem ne znam. Jer jesu, ne znam. Joj. I kad imamo izlazić? Danas je šta, 22. 27. 27. imamo u 11. E sad, da li se ono zapravo ove Pa ne znam. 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 Pa ne zn
mi moramo djeti svaki dan u 5 sati. Svaki put na terapiju u 5 sati. A, da. A, da je znam što je to. Odmori malo. Naradila si se. Ljubav. Više, da je. Znaš, da je. I to ti kažem katoličan. To je tako, bez obrata. Pa šta, pala je pala? Pala je? Nije ti se razbila. Prigneš u nosi sad. To je nakon što si namakio, da sam se već stavio u nosi ovdje. A ne, baš se ljubi tako naši. Jasno. Kroz to grlo. Oho, to smo i prijatelji. Imam za robija da imam imati baterije. Ili nema. Čini da je otišao taj Feder. A možda nije možda baterija iscrla, koliko se pipka. Gle. A da, to je 7 mjeseci, a da. Mogu bi makar te baterije jako dugo inače traju, ali to. A da, a. Jeste, ali računaj s tim da ti to jedan put na mjesec koristiš. Dva put na mjesec. A moja majka koristi to, sve pogotovo svako malo. Zdak što je to. Zdak. Tako. Sve da idemo po kraju. Ne, budemo kad se vraćamo sve. Idemo do Goljaka. Sada je 10-3, čekaj da vidim sam malo. 14-53. Idemo sam onda vidjeti na Goljaka pa kad se budemo vraćali. Kuće budemo povraćali. Yes. Ne, to je više rekao sve. Ne, to je više rekao.
počele su se polako dolaziti haljine u očima. A gledaj, češće ti treći mjesec. Pusti ti to. 12.22. Idući tjedan 27. I evo ga, gotovo. Mjesec. Za ovog malog treba video snimati. Kad si te kreirala knjiga. Šta? Pa idući tjedan snimati knjiga. Pa bude, budemo. Pa ne znam, ono kako inače snimamo, ne znam šta bi više snimali posebno. Pa ne znam. Ti si organizator. Rekli smo da ćemo na godinu dana, znači u 6. mjesecu slaviti rođendan. Dobro. Baš pravi rođendan. Ono, tako je. Torto mi se. A da. Ovako sad ne znam šta bi snimala. Dobro. Ti si... Ne znam, imam 7 mjeseci, odnosno 8 mjeseci, a magajski nam reši 8 mjeseci, dragi naši, to je... Pa kaj hoćeš, hoćeš onda nešto sreći da bude kao šok? Pa možemo, da. To ti minuta se dođe nešto kao šor ti bok. I ja uključim taj dio vida koje nam planimo ono, baš kad ćemo sve je 9. Pa objasniti svima što se bilo, da ovaj mjesec, drugo mjesec je dobro i 9. I da nismo uspjeli. Da istimo prilike iz kovo to. Da. Da kažem, opun mi je. Sljedeći hoćemo imati sjajan dan. Da? Sljedeći hoćemo snimati imati sjajan dan. Da. Pa dobro. Pa da će biti 36. Bum, bit će. Taj drugi mjesec je čudan. Kak može biti 29 onda? Tako. Ono. Samo jedne godine je bila 30. 31. Za 30. godine. Da. Kada ima 30 dana. Da.
Prijatelju, gonje ovo, prijatelju, gonje. Ajde, gonje. Teraj ti njega, probaj. Tako je. To te ja pitam. Kako su to stane i ne ideš? Ima to do Betina. Koje nema. Znači ljudi, da ne kažem šta. Stanu ko da su sami na planetu. I onda se ljute kad im neko zazvoni ili kad im neko pozori odmah ovdje. I ti mobitel. Moj mobitel je od takve male rodine stativu. A ne ovo ponašanje. Pa to bi ja sve tanjurač, ja bi to sve tanjurao. Mobiteli, ovo, ono, sin, tam, lijevo, desno. I neću zabrane da napravi takve aute koje ne bi dale uopće da mobitel se koristi. Če da mobitel kada zvoni da se auto ugasi. Užiš. I to bi bilo to. Pogotovo tudi su uski rizoli gdje ne možeš nikuda. Čovječe Bože, pa mi ne vjerojatno. Ne vjerojatno su ljudi. Mnogo su ljudi znao nešto. Tako bezobrazno. Tako mi je jedna ova fanovka rekla, vi ste pozitivni kanal, a ja se ne znam šta je li ti ili ja. Sa onim nepukovačkoj prolazi i kukavljeno bude petla šta napiskače. Da. Pa im sve li sve? Da. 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 Da, samo što bi on te platio kao. Možete da se pogledu zaštićen. Ma, sve to nije zaštićen. Ne, ljudi moji, malo prijatelj skoro to stavio tamo. Da. I s nama. Je. Ono, pa čovječe, Bože. Šta mu tada ovo je? Uski prolaz, to ne možeš raditi da bude nešto drugo nego je azerne. Ovaj, šta sam ti htio? Kad mene neko poziva preko kanala, ti si ovo... Pa čovječe, zamisliš se doma kaj ćeš raditi, kak ćeš kuvati, kak ćeš malo umiriti. I dođe ti žrtila kužiš i zalaje ti ono trgnuo, ja bi se tad trgnuo da ono. Sada je stvarno tako kako vidite. Taj pas nije normalan. On laje i vidite, skoči ograda da nema. Da, po Zagrebu bi bilo manji formila, a ne bi znao. Da. Taj pas divne dok ti laje. Da. Isto ko ja od ove dole i pod nas. Lajer, za koje vrag laješ? A ona ga namjerno neće. Neće prošetat, nego skači bez veze. Da, posto imala bi ona posla svaki dan. I bez majstva. Opa, mi stigli. Pa evo, da. Mi stigli. Mi stigli da na Britanac. A trebala, ona mi je 50. Dobro. Znači, oko
ako ubacim i ovo 8 58, 57 minuta nam trebalo. Ne znam, ja kažem da kad ćem to psa da budem nekako zličan ovaj, ja ću reći da imam vezu i zatražit ću ovaj, da niko dođe po tebi. Ne, ovaj, pa ne, ja uvijek sam jednog psa neću, jedino ona tamo, dobra, ali onaj, ja mislim da negdje je u kući, negdje rijeko kaca od vas. A ovaj naš je on. Znači, takav video napraviti da će se obrušiti na zaštite, na udrugu da na zaštite život. Odnosno na prijatelje život. Na prijatelje. Takav će video napraviti da će se imati predsjednik. Oni svi, oni šta? Sve te udruge biraju nekakve novce, kužiš, i onda šta? Daj ako uzimaš za nešto novo. Neko te su... Da, samo šta, to ti neće niko se petat, neće ti ulaziti. Ne, oće, oće, mora. Ne, mora. U privatan posjet ne može. Ne, mora. Ako ga ne pustiš. Ne, mora. A mora, ako ja ću ga pustit, ja ću ga pustit, te ću imam djete da hoću u kući mirno. I gotovo. Ja ću ga pustit, lijepo reći. Ja ću ga pustit, a on po zakonu ne, mislim, ona ga ne mora pustit. Dobro, pozvat će se policija i zdravo. Policija će doći i napraviti novi zapis. I reći će ja sve prije otići prijaviti na adresu i gotovo. Zapravo ne moram ja prijavljivati na adresu, ja imam dokumentaciju u banci. Da sam moj živo kuću i sve što. Ma trebalo bi to provati fizično. No neki da. Ma trebalo bi malo cijela dješka i stan koji im provati da bi ne. Ali ne njoj. Nego ja koji im filacija. Tako da ona malo drugačije više. Znaš. Što kažeš ti da je ona normalna, ona nije normalna. Ne, ja bi je baš namjerno njoj provala. Ali po točnoj cijeni koja bude procijenjena, ni manje ni više. E, draga moja, ona je ono što ih hoće. Pa onda neke bude... Ona hoće. Sa srećom, neke vode nosi. Ona što ih pa hoće. Pa će vidjeti, nakon 5 godina će pobjeći s Hrvatske glavom bez obnova. Znači, ona... To, ta kuća nema dna. To je rupa bez dna, ta kuća. To treba bager uzeti i rupa. A to ono ne kuća. Da. Može mi prosti, ali ona hoće od kuće napraviti i valjda dvorac šta li. Ma ne, već ti od pretvoritka napraviti dvorac. To ne. O, stvarno, mala zezna. U stare kuće nemaš ništa praviti. Ne, nemaš ništa. Polovno je... iz dna, iz temelja, kako ma, što oni... Ma, to treba proširivati zidove, pa to su stanovi, to su 4 stana po 44 kvadrata. Je, velika brojka, kvadrature i dvorište. Ali to treba proširivati. Da, proširivati se ne smije, jer su još dvije kuće u sebi. Možeš ići u širinu kako je dvoje dvorište. Ali opet ne smiješ, mora biti u ravnini svih kuća. Viš da niko na tvom potezu. Da, znam. Što je ono? Tako da neke stvari... Ma to ništa, dok to danas sutra. Ne treba što prije. Riješiti gotovo. Sve. Sve da mi. Sve se gomi. Ne, to se ne znam, to se više nisi da se održavati. Koliko god mi održavamo, to će nas jednog dana se na glavu srušiti. Pa da. Ne možeš ti ustanoći 24 kvadrata, nešto... Ma ne, nego kažem, sama kuća. Znam. To su bile i dva jaka potresa. Da. Prvi onaj zagrebački što je bio jaki. Da. Drugi onaj što se osjetio u Zagrebu iz Petrinje i Sisak Petrinja dok je bilo. Ne, pričaj mi, bome gadno. To je čudo da je kuća uopće izdržala. Čuj, ja... Kuća od 60 godina. Ja se čudim kako moj bor nije
Zek mi ono pod majke mi moj. On je tako bio miran, ja gledam u Bor i gledam star onaj pod nosim zidovima bila. I Bor miran, ma koja kuglica, Bog se, nema. Nema, kuglice mirne, a kuća se trese. Majke ti ono, ja reko šta je ovo? Makar znaš šta, kod mene je... Drvo. Drveni gređe, čvrste drvene gređe. Stare. To su radili. To je valjda već bilo tad to... stari hrast ili nešto dok se radilo. Da. Tako, to su ovaj... To hrast je inače dugovječan. Ovaj džije. Ali kod mene su kuću gradili ovi, kak se zove. Ne mogu sjetiti. Židovi. Šta je židovi? A ja kupio stan, da preostala kupila stan. Od žene, od Ordenića. Od tate, od one žene što je u stanu. Ušto? Ne znam što. A Židovi nisu štedili na materijalu. Kako štedili? Šta je tebi ljubav? Hvala, pa oni su radili ono... Od mog suseda s lijeve strane i moja kuća građani su istog dana, istog godine i istog datuma. Dobro, ne mogu reći da je moja kuća slabo sagrađena, ali ona je ostala čvrsta i čitava, nije bilo nigdje ništa. Nikakvih nepokupotina niče. Samo šta. Ja sam u tu kući baš puno i treći i malo uređen. Ali ne, ali ti danas sada kad malo stasa jače. Onda treba. I onda bi trebalo najprije se maknuti iz Zagreba na ono, pa jedna stotinja kilometara negdje od Zagreba u okolicu Zagreba. Samo vidjeti kako će se on razvijati, hoće li trebati kakve još dodatne terapije, to od neke gluposti i to. A ako ne, ako bude s vremenom sve u redu, onda mi daju iz Zagreba se maknemo i... Tutankamon, što bi li... I onda polako skupljamo dokumente, se skupljamo i gotovo. I kaže i ovaj... Da vidimo šta će... Prijevod napravimo i... Malo za, a trebali bi nekako zaštediti novce. Pa dobro, zaštedit ću. Trebao bi ja do banke otići. Vremno da idem tu štednu. Još jednu. I tako, jel ovo nema više smisla sa kućom, sa stanom, obnajati ga. Ono, sad ovo obnoviš, a za pol godine, godine, dve godine, opet nešto novo crkva. Da. Opet moraš da kupi. To nema, nema teoretske šanse da se može novci uštediti ili nešto na kući. Na, mislim, ne za nas. Ja gledam sad gledam svoj plin. Pa mi smo dosta uštedili. 3 mjeseca 700 kuna. Ja sam mislio da će biti duplo više. Da će biti duplo više. Gdje su rana, ajde pogledaj, jel mogu proći tamo. I sad ne znam, tu bi trebalo nekako. Nema, nego tu auto. Ne znam. Rana, osiguravaj mi put. Hehehe, da. Eto, ljudeki. Mi stigo smo. Mi stigo smo do našeg cilja. Da. Ne znam, kada vam sad drugo više ravim. A ništa, to smo što smo malo pričali, ali to da namiravamo iz Hrvatske otići, ali najprije iz Zagreba, a onda kasnije eto ljudi, to. Mi pozivamo ovim putem sve koji imate nekakve nekretnine ili da dođe zamjena nekretnine, znam da to postoji u državi, ili ćemo se probati nekak dogovoriti jer u našoj kući je... Ha. Ne, dosta smo daleko od grada. Dosta smo daleko od grada, a druga... Autobus kad vozi
rijetko kad vozi po redu vožnje. Da. To se mora reći, to je isto. A druga stvar, malo u kući vlada teror. Imamo ženu koja nam pojma. Ok, tu sad završavamo sa da. Pričom. Mi ćemo završiti s pričom i nastavljamo idućem videu. Tako je. Pozdrav. Pozdrav. Pa. Ajmo. Ajde papa. Ja. Ajde papa, idemo. Evo imamo senzor na vratu, mi što bi mogli postaviti? Hvala. I sretno. Dragi ljudi. Ne budemo rekli, dobro došli u nastavak videa, pa smo ga otvorili unutra. Pa ništa, mi smo zaprdeli stvar, nismo ga zahranili na vidu. Yes. I to je moja greška. Inače, malac je dobar na vježbu, bio se u svemu. Iako je, ovaj se mali bataka. Onda čekaj da sve može živiti, da ne ovaj ne bio od gora pogodio, jer bum, bil veseljak. Ako si rekla da se baca onda kad ide u koji? Vadi torbu, vadi liju. Dobro. Dobro. E sad sam ga... Ja zaprdila. Bože moj. Nešto ima, ali i zima je baš je počelo sad kupat. Da, idemo samo do Robija, tu bateriju vidjeti ako ima. Čekam. Nema, kupuje novo jer ja ne mislim imamo. Dobro je, Ivane, ne plaći, sad zima je postala, baš je počela gadno puše i nije to mogla kroz prati. Da, i to gadam. Sad će ono šutit i zaspaći. Da. Daj, to sliga sa onim. On će čekat samo gledam s koje strane. Evo ovo. Evo, imala je vodu i u kolicima, da je bolje pogledala mama. Hvala bi. Hvala, bolje da se ovo da. Napravi odmah voda. Vodu. Izmjeri koliko znam. Ne, u tetrapaku. Dobro, znam. Da će to dati nek troši. Aha, mama bože, dok ja skužim ko. Ja sam mislila da se meni obraća kao ja. Ja znam da mi nosimo vodu u kolicima, ali ovdje. A sad tek pogotovo kad imamo 3-6. Ne znam zašto se mi toliko napucali. Dobro, mi nisu dali 100. I ne vrem onu određenu više dobiti i gotovo. Ne vreš određenu više dobiti i gotovo, nema. Idem se tu odmah prestrojiti, nekako će se ubaciti po ovoj strani. Ništa, kažem to. Eto, ljudeki, da vam ja malo ukraćeni verziji to ispričam. Dobili smo upozorenjom, s malim moramo... Čekaj. Idem jaz dola. Sad trenja prije vježbanja jesti. Jesti, a i nahranika treba. Pa to, jelo ili nahranika, to je jedno te isto. Dobro, jesti i trebamo vježbanja. Ivane, kaj je sada? Ovo ću se nositi. Ivane, ne možemo se nositi, puše hladan vjetar, moraš ležati. Pa ako hoćeš biti na bolovanju, reci. Nemoj dekat, puno. Sad će on malo trubiti. Mislim da će ga dužiti. Sad je na srce najeo, nije onaj do zadnje kapi nije popio, ali najeo se. Mislim da će dužiti, sad u pitanju, on je na masni. Masni je ostao doma. Mislim da će doma. A baka ima? Baka ima, da. Ne, kod bake je ostala masna. To je dobro, onda ok. Ja sam mislila da... Ne, doma, nego doma. Dobro. Tako, tako da ne ti. Dobro, to sad mi plače. Da. Da. Kada je to ono? Ma dobro, bit će...
dobro. Pa ništa, sad kad dođe sutra popodne, ja planiram i za 3 sata ići po njega i onda onda će Bog me drugi dan vježbati iza kamera. Kamera. Dobar. Ivane, pa šta je, pa sumci? Pa papao si. U suhom se zato... Ivane, kaj se sada reći? Ivane, ne možemo te nositi. Znam, on će se smijeniti kad ga se uzme. Ali Ivane, ne možemo te, vjetar je počeo pogoditi. Jaki vjetar puše, ne možemo to nositi. Dobro, sad momentalno stoji. Ali, Ivane, sadno je. Smiri se. Smiri se. Ivane, ljubavi tatina, ajde. Ajde, tata će te nositi kod bake, ajde. Tata će kod bake budeš. Ajde, budemo samo ne zastavi prije, pa ćeš ga utovariti. Jer ovo nema smisla. To nema smisla, budemo ga tamo prije ovog... Ali miran budi. I kak udak imaš na glavi, da te vjetar ne opali po glavi. Tamo prije onog križenja, kružnog koga ćemo sad paći. Ne moraš se malo smiriti. Ako ti se kaže smiri se, smiri se. Šta izvodiš? Danas je teto naljutio. Silom je morala prekinuti vježbu zbog tvog, a zbog mene. Koliko ste bile? Pola sata. Nije 35 minuta tako nešto. Nije mogao izdržati zbog... Ne znam, ne znam. Ne, sad kad u 11 sati bude imao, u 10 sati će pojesti, gotovo. Onda ću ga morat, ono je 11 sati 27. ima, ujutro ga onda budim, čekaj kad? Ićeš na više? 8, 8, 9, 10, u 8, 8, o Bože, ne 7, 8, 9, 10, u 7 sati će morat jesti, u 7 ga probudim i gotovo, da bi u 10 jeo, da, 7 i 3 je 10. Da. A ništa, Ivane. Žao mi je, 11. se iako ideš rano na terapije, budiš 7 sati. U pola 7 se budiš i jedeš u 7. Ide. Gotovo. Gotovo, nema više. U 10 druga porcija mora biti. Da. I tako se svaki put... dok ideš na terapiju. Hoćemo izvijek da se ne bude prvo sano, ali očito nema. Prvo nam je popustila, to daje nam kasnije termine, pa ono, pa ono, pa ne mreš više, tražiš što smiješ, pa previše žena, nam ustupila neke realne. A to ja znam, ne moraš meni govoriti. Pa znam, ali ja tebi sad govorim očigledno i na sve. Ne, ali kažem, zato kažem, njemu govorim, zato mislim, ma, on ne razumije ništa, ali... Da, nam da ne razumije, to je sve meni jasno, ali, Bože moj. Ej, Ivek, moj Ivek. Ne, šta reći. Hvala nam je. Žena nam je stupila neke stvari i sad šta šta. Sad te upozoravala, drugi put neće upozoravati. Sad te upozoravala. To je upozorenje, ja da nisam uletio. Što je? Duda moja curica. Duda, curica.
Nije. Ne znam šta reći. On je dobro djete i sve. Ma on ima te svoje neke faze. Ti imam je, što ja tebi više ne mogu nositi. Napizdiš da hoćeš nositi, hoćeš se nositi drugo, se ne može ništa praviti. Ona mala ima 8 kila. Oj, majko. Kad mi je to rekla njezina mama, ja sam ono, o majko. Zato je tata valjda i drži. A gle, puno voli papa, gle, on je na tatu. Da. On je na tatu. Pazi ovo, i lijepo je. I voliš papa ti, ali... Ali voliš i zezati. Ali onda... Teo ćeš moći s njim kroz ilicu. Ova ne hoće. On voli puno žnjapati. I to je to. Daj ga ti malo uzeti. 5 minuta samo da... Evo ovako. Okreni da se tako, ajde. Samo da nešto da mi... Ne tupne mobitel i džepa, onda sam li je... Jarčila. Reši, ja ću pratit se na... Idemo još do ovog robira, jel imate baterija, nema neće pored sad ovako nevremenu šiju brilu i onda se mi moramo nekako dokopati kuće i gotovo. Tako je, on kažem kuća, znači mali je već kod baki. Čuj, nek osjeti, kaj da moja se draga. Nek malo osjeti, šta se. Kad ne možeš lijepo reći, sve vodi se, unutra mu je i tople i ugodnije, nema rezanje velik vjetra, a nek osjeti vjetra, kaj da moja se draga. Ja sam zada je on unutra i sve to, ali Bože moj. Eto ljudek, ja ću ovaj dio presen. Da ti mi kopio se da nisam da pače? Da. Ko će očiti jako stisati da mi reže baš vjetar? Aha, reže. Aha, Ivane, hoćeš sad oko lica ići? Ne, sad bi mogla ići. Da ti se naučio. Šta je vjetar? Da. Sad se naučiš šta je vjetar. Ajde. Jesi, da. Ivane, vjetar puše, moraš u kolica. Ako hoćeš dobiti upalo uha i grla, slobodno. Ivane, idemo još kod robija po mami. Tebi za hranu nešto i idemo doma. I onda se baki pokaže, slobodno. Ajde Ivane, molim te spavaj u kolicima. Ajde. Ako ne budeš spavao, bom te zatvorila s ovim. Tako nas ne vidiš. Da. Da. Hoćeš tu odat polo? Pa i trebali bi ga, ja mu baš u lice puše vjetar. Ma ne puše kmjerno, no. A, gore. Eto, ljudi. E sad, kad bi se ja probat ću se... Probat ću se po ovoj strani probijati, ne moram
prelazit. Tako ne može se probijati. Prelazit cestu. Tako je neće ima tu bateriju. Da se kupi makar srnum da baterija. Ali dobro. Vidiš i ono, tramvaj pored nas. Da? Tramvaj. Tramvaj. Jesi vidio? Ha? Jesi vidio tramvaj? Da će u mome doći pored nas. Šta mašiš? Spavaj, sinu, spavaj, tako mi spavaj. Od njega da se javi. Ja sam bila s njim. Kako je, ona kak je, kak ga je ostavila. Ja sam njemu dala da nekako kak perlicama nešto napravljeno. Da se igra s njim. To ga je valjeno. Ja sam bježnila što mu uzela perlicu. Ne sam htio s njim igrati. Ali on plaće bez suza. A to je ljutno. Je ljutno, da. Ljuti se. Ljutno. Pazi ove. Pazi ove. Ovo je mora. Ne znam, čovjek više reka. Kaj je ime? Da, da, o tebi se priča. Da. Da, da. Ne, nisam ja tamo. Oči ko, rekao je da ja nisam ja tamo. Ne. To je sused. Da. Lovro ili Marin. Ne, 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 to si dan. Ima uporava da ti onda daje. Da, to je uporava. Što se cilje ti, ja ne bih. Spava ti se spava, ja ti se spava. Pa smo te stavali u kolica, jesam. Spavaj. Ej, Ivane, moj, Ivane. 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 Kad ovdje moram, Ivane, da je kontaktira. Steku, kad ona vrši 9 mjeseci. Pa to je što? 4 mjeseci, 5. To ti je, sad je treći, osmi, četvrti mjesec. Ima. Mora ča doktorica malo potkurica, kupite i pokladu u srcu reći. Ajde, draga doktorice, prčkajte nam neki. Makar ćemo mi ići na samostalno neki izlaz. Znam da ne bi bilo tog ništa, ali ne. Je, je. Evo ima ne drugi tramvaj. Ovo ima ne tramvaj, nećeš vidjeti vam sreće, evo. Thank you.
Mama zaspala. Mama je zaspala, ne idu. Šta? Neće što hoće sjeći. Sreta ljudi se mi se prebržavamo samom našem kraju ovoga voga. Nemamo kaj više snimat, imamo još tramvaj i moj stan, zapravo mamin stan. Ivana ostavljamo kod moje mame, kod bake njegove ili kod moje mame. On će još ostati ovu noć, tako smo se dogovorili. A vi ćete nas gledat naravno u sljedećim videima. Eto, supruga da čujem koji su sljedeći videoj. Pa ništa, vidjet ćemo šta će biti, ne znam. Šta si rekla, ona mašina ide van. Ide proć. Aha. Ha, eto, vidjet ćete kako skidamo mašinu, kako ju rastavljamo. I pođemo na uređivanje kuće, nastavak. I tako. I tako, a mi se vidimo u idućim videima. Share, like. Da. Lajkajte, komentirajte videe, preporučite naš kanal. Jel jedini... Tako, jel jedini smo mi pozitivci. Dobro, tu i tamo nekad nam izleti, to priznajemo. Neka prostota, Bože moj. Ne prostota, nego... Solka. Nešto... Pa negativno, recimo za nekako pesenje, za nešto to je. Tako je, pa Bože moj, niko nije. Evo, šef se javlja i potvrđuje. Dobro je, Ivane, dobro je. Smiri se malo. I to je to, a mi se vidimo u idućim videima. Čekaj sam malo.